Bulatoviću i pre nego dam reč i pravo na repliku kolegi Milenku Jovanovu da vas obavestim da ću primeniti član 103. Kaže, ja bih prvo zaista morao da konstatujem da bih mnogo više voleo da razgovaram sa onim ko sve ovo piše nego sa onim ko sve ovo čita. Jer malo je bez veze sa spikerom razgovarati, razgovarate sa onim ko je autor teksta, ali autor teksta se sakrije tamo i neće da progovori, nije progovorio, pisao neka nesuvisla pisma oko Odbora za kulturu, ali ovde još nije progovorio. Ali dobro, jednog dana ćemo valjda i to dočekati. U svakom slučaju, kaže, neko je poverovao Vučić, kaže, nikomu ne veruje, samo mu vi verujete. Pa evo, sad ćemo da čitamo komu je poverovao. Evo ga citat. Hajde da pričamo o koncesiji na te rudnike, ali da fabrika baterija bude kod nas, o litijumu se radi, zato što su one u svim mobilnim telefonima, električnim automobilima, zar to nije šansa za Srbiju, da zaposli hiljade i hiljade ljudi, napravi brend od naše zemlje, zamisli u svakom mobilnom telefonu ili automobilu, deo na kome piše Made in Srbija. To su teme koje su nam danas potrebne, evo ga poverovao Vučiću. Pa onda 2023. godine, znači ne daleka prošlost, nego prošle godine u emisiji kod Miletić. Ali ja verujem da je to šansa za nas, vrlo velika razvojna šansa, razvojna šansa, tako je. Ljudi, tehnologija napreduje iz dana u dan, ja sam već siguran ako je litijum potreban, potreba će biti jer sve više će se ići na baterije, siguran da se u svetu napraviti tehnologije koje će omogućiti vađenje litijuma itd. E sad šta vam kažem? Pošto smo mi lopovi korumpirani, mi ne možemo da organizujemo eksploataciju litijuma. Ali kad dođe on pošten, e onda će to moći. E sad, ko njemu veruje da je pošten, nek poveruje u sve ono što je rekao. Ono što se meni samo čini, ideja je samo sledeća. Prvo, apsolutna frustracija Aleksandru Vučićem, koja stvarno sad već prelazi na nivo nečega što ne dolazi u domen moje struke kao pravnika, a sa druge strane, da se sve pogasi. Ne trebaju rudnici, ne trebaju fabrike, ne treba ništa. Samo Multikom da postoji i da cela zemlja preprodaje sekunde. Umesto što nam držite predavanja o tome kako niko ništa ne zna, objasnite vi nama kako ste vi od švercovanja šunke došli do multimilionera i onakve kompanije kao Multikom i kažete da ste ponosni na 619 miliona evra. O tome da čujemo, dajte taj recept narodu. Hvala. Hvala vam puno. Ne znam, zove šunke i to što ste rekli, gospodine Jovanoviću, ste korumpirani lopovi, to se slažem. Hvala vam na tom priznanju. Što se tiče gospođe Brnabić, koja me prozvala i prozivala u medijima, nazvala najstrašnijim rečima, ja sam obećao ću odgovoriti u Skupštini, uvek na isti način, na svaku laž o meni, istinu vama. Ja nisam, gospođo Brnabić, kao vaša ekipa, organizovao Belivuku ekipu da pale one baklje i da puštaju na skandiranja, tako o tome neću. Ja mislim da vi, gospođo Brnabić, ne biste smeli da sedite na mestu predsednice parlamenta, jer svaki dan kršite zakon ove zemlje i svi u ovoj sali i svi koji nas gledaju sada znaju da ja govorim istinu, znaju i nadležne institucije, ali ćute, smejte se. Kršite zakon, to za vas nije problem, jer vi u SNS-u na čelu sa šefom smatrate da to za vas ne važi. A nemate hrabrosti da drugima omogućite ono, ne ono što ste sebi dali za pravo, nego bar ono što njihova ljudska prava zadovoljava, iako imate većinu u ovom parlamentu. To vama sve govori. Neke od ovih diskusija se odlično uklapaju u to da je danas svetski dan mentalnog zdravlja, neću da imenujem, da je nekog vređao, svako će se prepoznati. Neću dalje odgovarati na laži i vređanja i ove besmislice o 180.000, ne znam, godina, sestre, medicinske i tako dalje. Najbolji odgovor, gospodo, koji za vas, koji hoćete da kopate litijum, daće narod na nekim izborima. A ja ću vam za kraj, svima vama, citirati reči velikog Zorana Radmilovića. Kada umreš, ti ne znaš da si umro i nije ti teško. Teško je drugima. Isto je i sa glupima, gospodo. Hvala.
Pravo na repliku, gospodine. Hvala vam. Pa vidim da se mašinski mozak nešto zbunio, jer valjda 180.000 prosečnih plata ne može da izračuna, ali evo sad ću ja polako, za građane Republike Srbije i za njega, mašinski mozak i 619 miliona evra uspeo da ukrade od građana Srbije tako što je uzeo sve sekunde između ostalog RTS-a, pa ih prodao skuplje, pa je tako pokazuje da je veliki biznismen. To tako baš ume svako. A onda je napravio marketinšku kompaniju, pa su sva javna preduzeća morala da angažuju tu marketinšku kompaniju da radi za njih, pa je tako i u vreme dok je Narodni muzej bio zatvoren, takođe ta kompanija radila marketing za zatvoreni Narodni muzej. Ali evo, dosta je jednostavno, sad ću vam reći. Prosečna plata medicinske sestre u vreme dok je on vodio, Srbiju, bila je prosečna neto plata, bila je 286 evra. Dakle, mesec dana je morala da radi jedna medicinska sestra, najteži, najodgovorniji posao, i nakon tih mesec dana oni su mislili, takva im je bila ekonomija, da je ta žena zaslužila, ili medicinskih tehničar, 286 evra.